u novoj epizodi. Inače, shvatila sam i ko je taj tip sa kojim se tajno viđa. Njuškala sam ja njuškala, pa sam i donjuškala. Tražio je da mu pomognem. Njega treba pod hitno kastrirati. Gde se vozi roba, kad kreće, odakle i ko vrši utovar? Mora da bude tačno. Promena plana. Znaš gde ideš? Ne. Ha? U Nemačku, bre. U Nemačku, ej. Kad? Odmah. Ohoho, Matija! Pa gde si ti, televizijska zvezdo, a? Igra sudbine. Večeras u 21. Na Prvoj.